Ovo nije običan puter, ovo je pasta koja menja ukus svakom jelu. Uvek je imam spremnu kao začin ili kao namaz. Očistit ću 150 grama belog luka. Svakom češnju belog luka vadim klicu da pasta ne bude gorka i da duže traje. Na isti način očistit ću sav beli luk. Očistila sam beli luk i sada mi je potreban blender. Dodajem kašičicu soli, dodajem jednu supenu kašiku ulja, sok od pola limuna, dodajem malo bibera, pola kašičice belog luka u granulama za intenzivniju aromu. Samleću sve u finu pastu. Ovako treba da izgleda pasta od belog luka. Dodaću 200 grama putera omekšalog na sobnoj temperaturi. Dodajem kašičicu sušenog ruzmarina. Sve ću ručno sjediniti. Pasta od putera i belog luka treba da stoji na nožu da se fino razmazuje. Potrebna mi je tegla, pastu od putera sa belim lukom možete koristiti kao namaz na hleb. Pastu mažem na hleb, premažem piletinu pre pečenja, pečem meso na njoj, a roštiljsko meso premažem dok je vruće da se istopi. Dobra je i za krompir, povrće i testeninu. Pastu čuvam u frižideru, može trajati i do nekoliko meseci. Ako vam se dopada recept, ostavite mi srce u komentaru i like. Hvala vam, dragi prijatelji!